Hvala vam što gledate Glory Days. Danas malo zbiljni klip i klip koji smo Čali i ja čekali baš 3 godine. Nismo klip kao klip, nego to što ćemo sad reći čekamo već 3 godine. 3 godine je nešto što je nama teško i sve, evo da vam objasnimo od početka. Pre 3 godine sada tačno, preko naših žurki Grockaland, mi smo upoznali jednog čoveka, lava, znači... Drugara, stvarno, koji nam je postao jako, jako bitan i vidjet ćete kroz klip kakav je to čovjek, divan čovjek, koji je, nažalost, pletom loših okolnosti, nesrećnih, završio u zatvoru. I bio je u zatvoru 3 godine. Danas je dan kada je on izašao. Znači, ljudi, evo, dok se mi nalazimo se na Rtnju, danas je 14.4. Nažalost, mi nismo stigli da ga pokupimo jer poklopio se dan kad se mi vraćamo, da on izlazi. Onda smo poslali neko drugi da ga pokupi i ona se čeka u Beogradu. Da, svi znate Anu, Ana je otišla po njega. On sad trenutno je kod mene u stanu, to je kod nas u stanu i čeka nas. I mi ćemo sada krenuti ka Beogradu. Znači, ukratko pričat ćemo o svemu, ali to je čovjek koji je jedini istetovirao, znači istetovirao je ovde grb Grockalanda. To su naše one žurke. Ali ja mislim još da je najgore da on nema ni jednu drugu tetovažu. Ja mislim, znači on je, teško pisati, čovjek koji je imao težak život i sve, ali kroz sve je ostao mnogo dobar, pošten i sve. Sada kada je izašao, kada je sve normalno i kada se više neće vraćati na taj put, mi sada kada ga budemo sreli i kada se budemo vidjeli i sve, on će na par dana otići u svoj grad, posle, u Kladovo, i onda dolazi ovde u Ramondu na Rtanj gdje će raditi kao kuvar. I počet će iz početka, valjda. Da, ljudi iz Ramonda su toliko dobri da će mu pružiti šansu i on će vjerojatno iskoristiti jer je stvarno dobar momak. I radan, tako da mislim da eto. Mnogo je teško ljudi kada izađete iz zatvora i sve jer ispadate, isto je da li si, ne znam, da li si se potukao negdje bio u zatvoru ili si ubio nekoga. A dobro, ne ubio, pokušao da ubio. Pa da, teško je dobiti posao sve i ljudi iz Ramonda su izašli mu u susret, znaju, veruju nama. Tako da, eto, neki novi početak. Vidjet ćete, daćemo nekom kameru snimi naš prvi trenutak kada ga vidimo posle 3 godine. Mi smo se stalno čuli telefonom, a nijednog ga nismo vidjeli. Nismo mogli da odemo da ga vidimo, tj. Mogli smo prvu godinu, druge dve nismo mogli jer korona. Korona, tako da, eto, prvi put posle 2 ili 3 godine ćemo ga vidjeti i vidjet ćete taj trenutak i se. Čale, a ispričaj kako smo se upoznali, zašto je toliko čudan način. Pa znate za Grockaland i mi smo došli na ideju da napravimo nagradnu igru gdje ćemo pokloniti 100 evra i 2 karte za Grockaland tako što neko nam pošle najpijaniju sliku i koja ima najviše lajkova, ta osvaja 100 evra i 2 karte. I on se baš iscimao i imao je najviše lajkova i mi smo poslali 100 evra i 2 karte. Samo... I on je tih 100 evra... A što si ih htio kažeš? Pa da imaju obzira da je on iz Kladova. Da, on je iz Kladova. To je znači, 300 i nešto kilometara odavde. Prilično daleko. I on je za tih 100 evra kupio karte sebi i drugaru da dođe na žurku i bukvalno šta mu ostalo par hiljada dinara na kraju od toga. I došao je na žurku, mi smo mislili da neće. Ko bi očekivao da će čovjek iz Kladova doći na žurku u Grockoj, u Beogradu. Znači nije samo u Beogradu, nego kao u Grockoj na žurku. I uglavnom došao je, tu se ono baš sprijateljili posle žurke išli na doručak jednom, pa on vratio se u Kladovo, pa sljedeća žurka opet došao, pa opet zableli i tako. Svaki put sve više i više, čak i dolazi ovako bez veze da zableji sa nama par dana. I onda, posle tvojeg rođendana, dešava se da on ide u zatvor. Dešava se da ide u zatvor i ljudi, i samo čovjek kad ode u zatvor, ljudi misle, ja uradio ovo ono. Nije uradio ništa, on je bio splet nesrećnih okolnosti, on je bio najslabija karika koju drugi su iskoristili, da oni ne bi morali da odgovaraju, on je odgovarao za sve, ali jednostavno oni su ga za 3 dana osudili ljudi. Njega su uhvatili i za 3 dana on je već bio osuđen. To se ne dešava, to se nigde ne dešava, on je bio namešten, da. Nećemo da kažemo, ali kažemo da je namešten. Tako da, mnogo nam je žao zbog toga, ali on je iz svega izvukao samo najbolje i pozitivan je i nikada mu se to više neće desiti. Tako da, ajmo, krenemo za Beograd. Ajmo za Beograd, ajde. E, ljudi, stigli smo u Beograd, znači ekspresno smo stigli u Beograd i sada ćemo, pošto Moca ne zna pulu, daćemo Moci kameru, ne može da mu se obraduje realno. Da. Daćemo Moci kameru da vidimo prvi korak, trenutak kada ga posle 3 godine ugledamo našeg drugara iz zatvora koji se nikad više neće raditi u zatvoru. Čudno reći, drugar iz zatvora, bre, ne prije drugog zatvora. Čime se vi bavite, Moci?
Nemo što da kažem tu. Seku struju. Preuzimaš kameru. Momci, ali imate tremu? Znaš kako, nijem tremu. Jednako mu sreća. Brate, mi se ne znamo, ali kao da znam sve o tebi. Kao da te, kao da te znam godinama, ja znaš? Ma znamo se sigurno, čekaj, drži kameru da si ga pozdri. Ajde, nek si ti došao, moca, brate, drago mi. Ajde, godine, slušaš čovjek, malo prezir, tri godine. Jel ja treba da sim da čuvam decu? Kani, ja treba... Zato što nisi zabavljala čoveka, bre. Sam došao s robije da čuvam decu, ne razumem? Čuva sam skroz okej, drug, potvrdi. Tri godine, slušaj. Evo, ljudi, nastavak ćete vidjeti dalje, da ne bi ja držao. Dobar, ajde, lagano na sudnici se poškoli. Tri godine, slušaj. Slobode ti je na internetu. Premijera, bre. Premijera. Znači, prvi... Oči ti kod mene u krilo. Tu ćemo, vrati. Kod mene u krilo. Ajde, pričaj, šta si, pošto sad pijemo, evo ljudi, pijemo vinjak jedan da pijemo. Da nazdravimo, šta si pio u zatvoru? Ulaže si, živi zna. Jel vidi to? Ovo je premija. U zatvoru uzmeš gel za dezinfekciju ruku, natočiš u čašu, malo koga pole, pa, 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 popiješ, a ono što se zalepi za kašiku, ližeš ovako. Razumeš, i tako piješ u zatvoru, šta ćeš, a više ovo, ovo je već luksuz, bre. Da se nikad više ne vratiš tu i da ne piješ gel za dezinfekciju. Nikad da, više, da pijem samo iz ovako. Kako se nisi otrovao od gela za dezinfekciju? Pa nisu, kako? Ojačao mi organizam, bre. Posle one hrane tamo, buraz, ne možeš da se otruješ, pa ne znam. Mišo mora da jedeš, bre. Još neka dugodopštine zatvora, nešto zanimljivo. Šta te zanima, bre, reci, kako je avanture? Ništa, prvo, svi u komentarima pišite za Pulu, znači za Pulu pitanje ako imate neku iz zatvora. Inače, samo znate, niti je izbor nekog, niti je ubio, prebio, nije zato bio zatvor, to da znate. Da. Tako da ako imate neko pitanje za Pulu, šta u zatvoru, kako ovo, ono, možete da pitate. Čak možeš TikTok da napraviš, brate. Sad TikTok. TikTok, TikTok bi ti mora. Što? Kako? Dogodovština, brate, iz zatvora. A zamisli da ima TikTok dok je bio u zatvoru, koja bi to pričao. Uraz. Znaš koje je to vrištanje u zatvoru? Znaš ti kad ja bez gaća buras ceo dan i dođem i skinem si i legnem gol u krevet, leti i spavam gol. Budi me komandir, otkriva me, razumeš da me budi za prvu smenu, ja gol. Hoće da me bije, bo šta ti je vrućina je. A čekaj, Pulo, jeste tukli zatvor nekako? Pa buras jesu, nije da nisu. Dobra, jesi ti tuku nekog? Pa jesu, nije da nisu. Nije, laže, dobrica naša. Znači da ću vam nisi, da pogledajte ovo. Ovo smo vam Stepa i ja pričali na početku videa. Ovo je grockalen tetovaža. Ovo je ono kada ovo je došao na čul... 39 koja nije u treningu više. Ajde, kako si rešio da se tetoviraš? Grockalen. Kako sam rešio, volim vas, brate, više od života. Volim ih, ljubih, brate. A te kako smo se skontali odmah, brate, na keca i jedni drugi ispoštovali da je čovjek istetovirao. Eto, šta ćemo radimo prvog dana kad si morajte sad je pet popodne, šta ćemo... Šta god poželiš. Šta god poželiš, ja... Sad je 5 sati. Da. Ja sam sad trebao da idem da delim sardinu po zatvoru. Ne razumeš? Sad, znači, da? Ja sad trenutno ne delim sardinu, ja radim šta god ti poželiš. Ne, ti radiš šta god ti poželiš. Mi smo tu, šta god hoćeš. Ma, meni je sve jedno, majke mi moje. Ja evo da stojite tu samo da vas gledam i to je to, ništa mi više ne treba. Vidjet ćemo šta ćemo dalje da radimo. E, gledaj to. Grockalen i Pulina faca, ovo kad su ga uhapsili i onda je kao bilo free Pula, oslobodite Pulu. Dve godine kasnije. Dve godine kasnije, ljudi, pogledaj to. Drugi, treći, 2019. Ja, svaka čast. Jebote kog ruka. Svaka mu čast. Vidimo se. Evo, Pula nam odlazi. Ja stvarno mislim će ostane bar malo, ali... Aj, objasni, imaš sutra, nam. Sutra, brate, vidjet ćemo se sutra. I da postoji neke druge drugare, sad, je bi genio. Jao, ej! Aj, ne, šalim se, šalim se, razumijem. Neće malo biti snim, izgleda. Jao. E, ljubim vas, brat, zapratite Glory Days obavezno. Tako je, i ljudi, pišite nam u komentarima šta sve treba da radimo s Pulom.
saznate. Šta biste, ako biste volili da vidite pool u golu ili tako nešto, razumeš? To nećemo za sad. Ljudi, ispraćam vas, srećno vam bilo. Hvala vam što ste bili. Vidimo se. Ajmo, volimo te, gledajte, dobio i kofer, sve da. Volimo te najviše na svijetu. Ljudi, to vam je to. Mnogo lepa stvar, ljudi, i mislim da, da je Pula dobio drugu priliku i da, znam, ja sigurno znam da će on tu priliku da iskoristi, znam da će lepo raditi svoj posao, da će savjesno raditi svoj posao, da će, jer on je takva ljudina od čovjeka, on je toliko dobra duša i mnoge loše stvari su mu se u životu desile uglavnom tuđom krivicom. I zato, znači, mi smo, toliko nam je dobar drug, mi smo uvek tu da mu damo novu šansu i da budemo tu za njega. Tako da, ovo je jedan od možda meni važnijih, emotivnijih klipova. Nije kao da stalno snijemo te emotivne klipove i glumimo drame, ajde ovo, ajde ono, izvlačimo preglede i pažnju na nešto, nešto što je tako, da kažemo, fake i forcira se. Ne, ovo je nešto što je potpuno iskreno, ovo je deo naš, veliki, veliki deo našeg života i nešto lepo što će nam ostati za, ne znam za koliko godina, nadam se za jedno 50 godina kad on bude ozbiljan kuvar, ozbiljan radnik, ima možda ženu, decu, ne znam, i pogleda ovaj klip i kaže u ovom trenutku se moj život okrenuo, u ovom trenutku je postao sve bolje, u ovom trenutku sam rekao idem samo napred za dobrim stvarima. I to je ono što želimo ovde i eto, to želimo i da naučimo i sve vas. Ljudi, subscribe-ujte se na kanal, opet nismo rekli, lajkujte klip. Ljudi, znate, ko vas voli najviše? Voli vas, ko vidi vas.